voli. Da ali može i Juca, Juca. Nemoj da se ljutiš na mene, važi, Niko, dođi mi. Miki, dođi da sad. Daj nam rukicu ovdje, poznajemo sa vama, jel pitate kako to radimo? Da, da. Radimo korak napred i kažemo svoje ime. Ja se zovem teta Ana. Mika, izvoli. Ajde. Kažeš ti ja se... Ja se zovem Mika. Eto, bravo. I da kažemo sada da se pozdravimo, da kažemo dobar dan, kako ćemo mi to da uradimo. Ajde, Lana, ajde, dojeće srce. Evo ovdje možeš da staniš, tu ćeš imati mjesto za sebe. E, i ja ću biti pored tebe. Dobar dan, devojčice. A sada, ovo nisu ruke, ovo su krila. Sad ćemo prvo po krude, jer nećemo da izlazimo iz izlačeva, sada ćemo samo po krude. Ovo su krila. I ja vas pretvaram čiribu, čiriba u labudori. Čiribu, čiriba, možete da nadopunite.